bre, od kada nisam ovo radila. Dobrodošli ljudi na moj kanal, konačno se vidimo ponovo. Znam da me nije bilo jako dugo, jedno 5-6 mjeseci i htjela bih da ovaj video iskoristim da objasnim šta se desilo, zašto me nije bilo toliko dugo i naravno htjela bih da poželim dobrodošlicu svim novim ljudima koji su ovdje. Da, dobrodošli ljudi, žao mi je što nisam toliko dugo snimala. Ali hajde da počnemo da vam objasnim što se to desilo, zašto i mislim da ćemo dotaći neke teme sa kojima se svi suočavamo. Uglavnom, prvi razlog zašto nisam preko leta snimala je, znači ja čak i kad ne snimam ništa, je toliko opterećujem oko snimanja. Znači u glavi su mi 100 ideja i ja stalno hoću da izmenim nešto, čak nisam počela ni da snimam. Znači, perfekcionista sam. I menjam videe koje čak nisam ni snimala. I nisu dovoljno dobri, a nisam čak ni snimala. Razumete? Mislim, ono, nema smisla. Tako da sam htjela preko leta da uzmem odmor, whatever. Mislila sam da iskoristim vreme da uživam u letu i da me boli. I to sam i uradila. Međutim, moji treninzi su postali jako, jako teški. Počela sam da dižem kilažu. Međutim, jako sam dugo išla, onako, davala sam sve od sebe, a nisam jela kako treba. Hoću da kažem, mislim da nisam jela dovoljno da bi moja ishrana podržala moj trening. I onda je moj trening postao teži, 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 a hrana nikakva, nikakva, nikakva. I ono, došlo je do takvog perioda da sam, znači pomislim na teretanu i ono, muka me hvata. Znači, nema šanse, ono, neki pritisak dobijem, prosto kao da me neko tera, kao da se od mene očekuje, bukvalno nikog nije briga da li idem u teretanu ili ne, mislim, gde to piše, kome se to daje na uvid, ono, ne razumem. Znači, napravim sama sebi takav pritisak, pomislim na teretanu i odmah mi nije dobro. Čim pomislim, ono, kao, možda ne moraš da ideš žanac u teretanu, situacija u glavi se menja, okej? Okej, strava, pa možda i ne moram. I raspoloženje mi se promeni na bolje. I onda gledam, malo sam gledala na to kao, what, to nije baš dobar znak, ali ajde da vidimo kako će sve to da se promeni. Međutim, gurala sam ja treninge i dalje, naravno, debil. I treninzi su mi postali toliko teški da čak i kad smanjim kilažu, bude mi izuzetno teško. Znači, nije dovoljno, trebalo mi je da se odmorim ili da jedem više. JBG, šta da kažem. I nekako sam počela onako da izbegavam treninge, da malo manje idem ili da iskoristim svaku priliku da ne odem na trening. Mislim, išla sam, ali i preko svoje volje, baš baš jako. Sljedeća stvar koja se desila nakon toga, avgusta, Nojica se razbolela. Nojica je moja kuca koja je već napunila godinu dana, vi ste možda jednu vidjeli. Sorry, zove se Noa, ali ga zovemo Noja i Nojica i Miško Piško i svakako još. Ali ona se razbolela. I bože, znači kad imate ljubimca posebno u stanu, to vam je kao član porodice. Bukvalno, ja ne znam drugačije da objasnim. Ko ima ljubimca, razumjet će me. I onda on se razboleo i ja mislim da je oko 7 do 10 dana je bio na infuziji. Znači nije jeo, živeo je preko infuzije, bukvalno. Ja vama ne mogu da opišem koje je to osjećaj kad vidiš tako nešto malo, nema ni godinu dana, znači muči se, ne može da jede, a ne znam, ne može da mi kaže šta mu je. I bio je na infuziji, to malo, kako je bio mali i bio je na infuziji. Koliko ću puta to da kažem, ali prosto znači, infuzija ga je držala u životu. I cijela moja porodica i ja, mi smo toliko bili zaokupljeni time,
Znači, 99% razgovora se svodilo na kako je Nojica, da li je počeo da mrda repićem, da li mu je repić gore, da li je počeo da gricka moju ruku. Znači, ja samo molila Boga da počne da mi grize ruku i da mi grize čarape i da me juri po kući. Na što se inače žalim, ali kad ga vidite onako beživotnog, znači, to mi je bilo sve na svetu. I u tom periodu, pošto smo svi bili zaokupljeni Nojicom, ja nisam baš brinula o sebi i meni je pozlilo, malo sam se onesvestila i mislim da je to zato što, to jest 100% sam sigurna da je to zato što sam dehidrirala. Ako ste gledali moj video o mršavljenju, onda znate da sam pre IHH više od 10-15 godina, možda. Koliko imam godina? Okej. Pre jako puno godina sam završila u bolnici zato što sam dehidrirala, sad sam palo nese zato što sam dehidrirala, zato što sam debil. Kažem vam, pijte vodu. E. Živali. Inače, treba malo više da se pijem. Ali dobro. Pala sam u nesvest i čak i mojoj sestri posle pozlilo. Mislim, nije joj pozlilo, ali nije bilo baš onako najbolje. I svi smo bili, znači, raspad sistema. Ono, ne znam na koju stranu da se okrenem, a da pomislim, to je okej. Okay. Znači, sve se, ono, srušilo na nas. I konačno smo vidjeli, Nojica imao stomačni virus ili šta već, dobio antibiotik, počeo polako da se oporavlja, počeo da jede, počeo da mrda repićem i da nam grize čarape. To je bio znak. Ja sam uzela 3 nedelje pauzu od treninga i to tako neplanirano, baš zato što mi nije bilo dobro i onda sam mislila, ok, ajde, nedelju dana neću da radim ništa, pa onda je došla i druga nedelja, pa je došla i treća nedelja. Iskreno, nisam uopšte ni želela da treniram. Znači, toliko mi je bilo prirodno da ne idem na trening. Znači, da li sam se ja toliko ubila u pojem sa onim teškim treninzima i onom lošom ishranom? Toliko me sve to ubilo da apsolutno, znači, počela sam da sumnjam u to ko sam ja, šta meni treba u životu, šta je meni trening. I ono, znači, svaki dan mi je bio bez treninga. I ono, gledam, u početku mi je bilo okej. Okay. Kasnije, ona treća nedelja, bilo je jako strašno. Imala sam maltene egzistencijalnu krizu, ono, pitala sam se, je li ja uopšte trebam da treniram? Šta će meni to u životu? Za čije babe zdravlje ja to radim? Onako, baš sam se zapitala šta to meni znači, zašto ja to trebam da radim uopšte, kome, šta ja snimam ovde. Znači, jako onako težak period, koliko god zvuči bez veze, ja sad ne znam ni da pretočim sve to u reči, ali kad se vi pitate ko ste vi i zašto vi radite sve što radite i odakle ta ljubav prema treningu, zašto ja to bi? Jako bilo strašno. Nisam mogla da nađem sebe i ne mogu da vam opišem, baš onako... Da, baš je bilo strašno. I onda sam jedan dan krenula na trening, shvatila sam, to je ono što mene toliko mi znači, toliko mi ispunjava, daje mi i samopouzdanje, i snagu, i nekako znam da mogu. I baš sam pročitala negde, nekad nije pitanje kakav ćeš trening da odradiš, nekad je pitanje samo da li ćeš da odeš. I nekad je to najteže. I za mene je to bilo najteže. Samo da odem. Kad odem, sve je super. I onda sam shvatila da u stvari nije trening problem, nego da ja trebam malo da se iskuliram i da onako skinem pritisak sa sebe. I ne znam ni odakle da je pritisak. I uglavnom, počela sam lagano da treniram, počela sam da se vraćam. Prva nedelja, znači full body, upale, haos, druga nedelja već lakše, treća nedelja... Sve strava. I onda sam počela da se pitam, ok, znači već sam bolje, može tu nešto, ok, ajde da snimam. Nisam htjela da snimam do tad, jer ako nisam trenirala već, bilo mi je licemerno da ja vama snimam nešto, a ja ne treniram. Baš mi onako, vtf, neću to da radim. I, ok, znači krenula sam s treningom,
I počela sam da razmišljam, možemo da snimamo nešto, jel? Pa ne. Šta se desilo? Pošto sam pustila sebi onako da se skroz opustim i dalje sam u toj nekoj fazi, umeđu vremenu u toj nekoj pauzi koju sam imala skoro mjesec dana, malčice sam se ugojila i to je počelo malo da me onako smara. Ne znam kako, ali eto, desilo se. Mislim, ono, ne znam, bukvalno vodu da pijem i da dišem, ugojila, samo sam se tako jednostavno ugojila. I sad, hoću da snimam, znači počela sam s treninzima, ali sam se ugojila. Kako ja sad vama da snimam vežbe i video za trening, a gledaj me na snimku, ugojila sam se. Nema smisla, neću to da radim, skroz je glupo, bez veze, licemer, la. Oh. Joj, znači, tačno vidim oblak, oblak misli tu, koji mi, roj misli koji mi se onako, opterećujući, jako je strašno. Ali koliko su glupave stvari trivialne, da se mi razumemo, realno jesu. Ali nebitno, ovo delim s vama bukvalno zato što znam da će bar jedna osoba da se prepozna u ovim nekim mojim mislima kroz koje sam ja prošla. I iskreno, moji bliski ljudi znaju da ja nisam baš otvorena osoba, posebno ne kad su u pitanju osjećanja i možda neke nesigurnosti, stvari koje me muče, baš onako ih... Ne volim puno da pričam o tome, ali mislim da je ovo jako bitna stvar i mislim da o ovome treba više da se priča. Zato što smo mi ljudi, a nismo savršeni Instagram post. Content. Mislim, razumete što hoću da kažem. I uglavnom, osjećala sam se da nisam dovoljno dobra za snimanje, ne izgledam dovoljno dobro, ne ispunjavam uslove koje ne znam ko piše, ono, ajde malo ti je na... Trgni se, ali, eto, to se desilo. I, počela sam da se bukvalno ubijam u pojam, ne zato što sam se ugojila, meni je bilo skroz okej to. Znači, ako me pratite na Instagramu, znate da sam objavila da sam najteža u životu i da mi je skroz okej. Znači, ja sam sa svojim telom super. Ali nekako, a kako ja to vama da predstavim? Malo sam brinula o tome. To je neka druga priča, eto, ne znam. I onda sam shvatila, jesi ti Tijana savršena? Nisi. Jel te taj neko ko te gleda savršen? Nije. Jel postoji nešto savršeno? Ne. Zašto koji đavo pokušavaš onda da izgledaš savršeno? Nemoguće je, neko će uvek nešto reći, tebi će uvek nešto smetati možda. Savršenstvo ne postoji. Zašto bismo onda folirali tu savršenost? Nema razloga. Prvo to. Drugo, zapitala sam se kakav ja kanal uopšte želim i zašto ja ovo radim, što sad radim, pričam vam o svemu ovome. Zato što svi mi prolazimo kroz taj period kad mislimo da trebamo da izgledamo što bolje, što savršenije, što ovo, što ono, ajde stegni ovo, smanji ovo, poveće, nije dovoljno dobro. Kome? Čije vi uslove hoćete da ispunite? Trebate da ispunite samo uslove onog tamo ogledalo, pokazujem tamo jer mi je tamo ogledalo. Znači, ogledalo osobu koju vi vidite, sa kojom vi razgovarate, ta osoba treba da vam kaže meni je lepo. I kad vam ta osoba kaže meni je lepo, apsolutno ni jedna osoba na svijetu ne može da vas ubedi da nije dovoljno dobro i da nije dovoljno nešto. Kontate. I samo to hoću da onako prenesem zato što treba o tome da se priča. Tako. Sad mi je lakše. Onda kad sam to prevazišla, i rekla, znači želim kanal gdje ljudi mogu da se poistovete sa mnom, jer ja prva gledam kanale gdje ja mogu da se poistovetim sa nekim. Iako sam perfekcionista, neću gledati da li neko ima, da li neko malo viri ovdje sa strane ili ovo i ono, nego ću svoj, je brate, strava, ti imaš to, baci kozku. Kontate, znači apsolutno ne gledam to. I hoću da imam ljude koji prate mene, koji su isto takvi. Da bih
imala takvu zajednicu, ja moram takva i da budem, jel? A ne da se opterećem da budem savršena, jer nisam, kao što rekoh, nije niko. Sljedeća stavka i posljednja stavka, ne brinite, jeste, ovo je još gluplje, ali razmišljala sam o tom. Htjela sam da snimam i sad gledam, ogledaj mi sobu. Tamo mi je žut zid, ovo mi je, ovaj regal je star, mislim, ovo nije moj stan, jel te? Nisu mi beli zidovi, nemam one čupave tepihe bele, nemam, a šta ja znam? Znate ono, američka fora, sve je belo, čupavo, sve je tako savršeno. I nemam to, i kako ja sad da snimam? Ovo nije dovoljno dobro, pogledaj na što mi liči soba. Fuj! I onda sam otišla na jedan trening. Znate ono kad na treningu radite dobar trening, jeste fokusirani, ali razmišljate o nečem drugom. I razmišljala sam o toj priči moja soba, snimanje, o čemu se tu radi. I skontala sam, Tijana, upoređuješ se. I bukvalno sam bila ono, mind blown. Šta? Ja se upoređujem? Ja to nikad ne bi... Da, upoređivala sam se. Iako. Nametnut nam je taj neki savršen Instagram post ili video, šta god. I gledam, okej, ne valja ti tvoja soba. Okej, reci mi šta ti ne valja u tvojoj sobi. Znači, ja to pričam sa sobom. Mislim da je jako važno da postavite sebi pitanje zašto. Bar 5 puta postavite sebi pitanje zašto. Na svaki odgovor koji dobijete, postavite pitanje zašto. Znači, zašto? Zbog toga. Aha, a zašto to? Pa zbog toga. A zašto to? E, pa zbog toga. I doći ćete do nekog, do suštine koja vas u stvari muči. Tip. I pitala sam sebe, zašto se meni moja soba ne sviđa? Okej. Nije mi ništa belo, ništa nije moderno, okej. Zašto ti nije sve to belo i moderno? Pa, nije moj stan, ne živim, mislim ja živim ovdje, ali to nije moje, ono, realno, dobro, okej. Tako da nisam ga ja uređivala. A zašto ga nisam ja uređivala? Pa, zato što... I onda stanem, čekaj, a ja sam ga ja uredila, mislim, ja sam kupila ovo sivo, ja imam onu biljku, stavljam na stolove, ne znam, moje su knjige, lakovi, itd. Okej. Znači, ipak sam ja nešto uradila. Dobro. Okej. Dobro, sviđa mi se kad je onako sunčano pa uđu sunčevi zraci, pa onako vidite kako je žuta soba, znate kako tu izgleda onako još sunčanije kad je sunce. Sve tako nekako fino i jednostavno. I shvatim, meni se moja soba sviđa. Super je! Odlično je! Vidi kako je slatko sve! Mislim, ovaj regal bih menjala što je star, ali... Šta sad da se radi? Ali... Ja uživam u svojoj sobi i kad uđem u nju osjećam se tako prijatno jer je tako cozy, osjećam se kao da sam kod kuće i nema belih površina gdje obrišeš i padne prašine, moraš da obrišeš ponovo i padne prašine, moraš da obrišeš ponovo i blablabla. Kontite. Nema to nikakve veze sa belom površinom, belim zidovima i belim čupavim tepisima, apsolutno. Znači, shvatila sam da volim svoju sobu i da nešto se pretvara da imam nešto dobro i savršeno i kako se, kao što svi drugi imaju, da bih ja snimila video. Zašto je ovo moja soba, i moj video, i moj kanal, i onda će ovo biti moj. Kontate šta sam htjela da kažem. Znači, savršenstvo ne postoji. Ne morate da budete kao drugi da biste uradili nešto svoje. Shvatite koliko to apsurdno čak i zvuči. Ne morate da budete kao drugi da bi uradili nešto svoje. Nema čak ni smisla, znači trebate biti svoji i raditi svoju stvar da biste bili svoj čovjek. Tako da... Zato ja nisam snimala toliko dugo, koliko god zvučalo trivijalno i skroz bez veze, ovo su stvari koje su mene toliko opterećivale i stresirale, da ja nisam mogla da se opustim. Isto tako, smaralo me da se šminkam za svaki video, i onda kao, neću da se šminkam, onda neću da napravim video. I mislim, možda ćete me vidjeti malo više bez šminke, od sad pa nadalje.
U zavisnosti od videa, naravno, ako neki je opušteno, onda da, ako je nešto kako sam ja zamislila, onda će biti tako kako sam zamislila. Ali na Instagramu znate da su moje storije uglavnom bez šminke sve, zato što... That's me! Tako da, ako možda vi imate neki sličan problem, ostavite mi dole u komentaru, eto, čisto da se nađemo, čisto da znam da ima još nekog, jer mislim da se ne priča dovoljno o ovome, jer svi mi hoćemo da pokažemo sebe u najboljem svetlu, što je skroz okej. Uzbudila se. Skroz je okej, ali mislim da to koliko je čovjek jak pokazuje ono koliko on spreman i da koliko je spreman da se otvori. I to sam skontala iskreno skoro, iako sam čitala o tome, ali skoro je doprelo do mene. Znači, ti ćeš biti jak i ti ćeš vladati situacijom tek kad budeš bio spreman da deliš malo više što se tiče svojih emocija i tih stvari. Tako da, zbog toga ja ovo sada delim sa vama. Nadam se da vam je značilo bar malo da čujete eto, tako neke stvari iz nekog fitness kanala, jel sam ja, mislim, ono je, realno jeste fitness kanal, ali eto, čisto da znate da se svi sa tim suočavaju, ali ja moram da objavim to zato što ne vidim to. Ne vidim da ljudi o tome pričaju i onda mislim da ja moram da budem savršena kao svi ti ljudi. A niko nije savršen, samo se ne priča o tome. Ajde da pričamo o tome. Kontate. Okej. Ja mislim da sam sve rekla, sve bitno, i izvinite ako video traje dugo. Nakon ovog videa stiže sljedeći odmah sutradan, znači sutra već stiže novi video. Vi mi ostavite u komentaru da li ste rezonovali sa nečim od ovoga što sam rekla, da li ste se prepoznali negde, kako se vi osjećate povodom ovog videa. Povodom ovog videa, to čisto me zanima me. Eto, toliko, pošto sam se stvarno otvorila, a ja to ne radim. Ja to baš ne radim. Tako da sam malo nervozna. Ali, it's okay. Delim svoje iskustvo i svoje razmišljenje, tako da je to skroz okay. Ništa ljudi, drago mi je što ste bili ovdje do kraja. Hvala vam puno, ako ste ostali do kraja, ostavite like i komentar možda. I vidimo se u nekom od sljedećih videa. Mislim, šta ja pričam? Vidimo se sutra, okej? Okej, pozdrav!